Otvori oke. Poznajte Ginger. Sve sam da se pase na lune. Dobila sam bač. Zašto, ljubavi? Krila sam se iza maske. Znači, poniženje je bilo 20. 20. Srećna nam bila. E, dobro jutro, ljudi. Danas je ponedeljak, 4. maj. I ja sam danas gospođa Lokna posle 100.000 godina. Hvala Anči koja je ovo sve odradila. Dobila sam klipse od Studio Hair Extension, tako da pozdrav jedan veliki za Danielu. A Anči ju je ofarbala i prilagodila, jel, meni. Sada su lokne onako jake, kako se kaže? Uglavnom, tako da ćemo to još malo raščešljati. Idemo da snimamo jedan video i da se nešto slikam. Tako da, ja sam iskreno šokirana, ovo kao da nisam ja. Skroz sam zaboravila svoj izgled sa dugom kosom, ali nadam se da se neću opet navući životno pa da ću spavati sa klipsama, tako da za sad to nije slučaj. Anu naravno nećete videti, ona ima masku i sve po redu, ja sam to uklonila kako bih se ovde snimila i kao što vidite, social distancing, Anu ni ne vidite. Današnja lokacija, Batajić mi je raširio veš. Hvala mu na težem delu posla. Tu su i kozice, mnogo je lepo. Ne vidimo se, da li se vidimo? Stigli smo na lokaciju i ovo će da bude jedan jako interesantan video. U najmanju ruku. Pa dobro izgleda i sa aparatom, da ti kažem. I kako izgleda moj automobil. Nakon fotkanja, to već svi vrlo dobro znate, ali da li sam vam nedostajala kao gospođa Lokna? Kosa je predivna, to moram da kažem, Lokne se drži savršeno, u pitanju je Studio Hair Extension kosa, klipsa su mi poslali pre tipa, ne, majke mi ne znam, ima više od 2 meseca i ovaj tek sada sam uspela da ih iskoristim. Htela sam jednostavno da imam ponovo taj moment da ukoliko želim da imam dugu kosu, lokne i slično da mogu. Tako da su to klipse. Bila sam sebi čudna jedno sat i po vremena, sad sam se navikla. Čak me ništa ne grebe, ne žulja, ni bilo što slično. Evo ga, moj fotograf. Koji po pesu nosi masku. Poštujemo propise. Sve poštujemo. Kod mene u kolima, moram da kažem. Svuda imam tačnije ovaj antibakterijski gel. I sada ćemo da odemo da završimo naše fotkanje i snimanje u stanu. I ja se iskreno nadam da ćemo da pojedemo pizzu. O, može. Može! Može. Evo ga, Aleksandar je otišao, bukvalno smo se snimali i fotkali ceo dan. Nekako proleti vreme kad svašta nešto radite. I ovo mi je bukvalno bilo, ne znam, kao da sam dobila na lotu, ne znam šta bih vam rekla, em imam kosu, nema ko me ne pita sad za ovu pidžamu, tačnije odelo pidžamu šta god. Na Instagramu u pitanju je naravno Zara, kupila sam je ona onom special prices, znači na 50% je bila. Šminka, vreme je već da se skine, ali evo čekam Nastju da vidi kako sam sa dugom kosom jer ona to obožava. Pa možda to i snimem njenu reakciju ukoliko uspem. Malim ljubavi! Ja sam malila kusu lepoga. Kog lepog? Gde se pustim? Maloga. Maloga. I šta kažeš? Eskao sa mena opet. A šta kažeš? On je bio malo. Dođi mali moj kuć. Brzo upi da pere. Pa šta kažeš? Mama, lepa mi ta haljina. Lepa ti haljina? On se zove Ken. On se zove Ken. Pa ko ti je to rekao? Pa to sam ja kupila. Šta si ti kupila? Pa tebu, lopet. Čekaj, stop, stop, stop. A ljubavi, šta imaš da kažeš za moju novu frizuru? Lepa je. Lepa je? Lepa mi. Tata te grdio? Da. Šta si radila? Dobila sam bač. Zašto, ljubavi? Jao, šta je? Viš mi ne... Evo, Saćo, kaži mi šta je bilo. Lepa mi, a da ti... I šta kažeš? Lepa ti je. Sviđa ti se. Ba, zola ima veliku kosu. Yeah. Ja ne volim tu kosu. A koju voliš? Ja volim tu, a ne znam babi zola. Ne voliš babi zola, a moju voliš? Da.
Ja, lepa ti je? Lepa mi je. A pa meni da piški. Pa, ajde, dođe, stizujem. Spravi škafu. I sad zatvori. Koje dugme? Dobro. Ti znaš, tati, da napriš škafu. Good. E, dobro jutro, ljudi. Danas je utorak, 5. maj. Ovaj čovjek je debil. Uglavnom... Mene! I ti se vidiš, ljubavima. Ne vidim. Vidiš se, samo ti ne vidiš i daleko ti je, maco. Ovo, krenuli smo kod kume Sandre i Sofije. Nas će biti sa njima jedno pola sata da ja nešto obavim. Tako da će one da se igraju sa LOL lutkama ili whatever. Igraće se. Uskoro je Nastin rođus u nedelju. Molim, ljubavi. Oni ništa ne radi. Ništa ne radi. Pa šta se desilo? Naravno, nema slavlja, ali poslat ćemo svoje najbliže. Pa ćemo tako proslaviti rođus. Poručila sam tortu. Znate da je želala da to bude LOL torta, iako se uopšte ne igra toliko sa tim LOL lutkicama, međutim, uporno već 2 nedelje želi da to bude to, tako da sam juče potvrdila Mariji koja nam pravi torte da će biti ta. Šta radite, ljudi? Deco! Pa zašto se ne igrate u sobu? Vi volite u tuš kabini, pa da. Jako vam je lipa tuš kabina i ja bi se tu igrala. Mama, pobiju da oni radu. Što oni radu? Bože, dragi gospod. U kumi u kupatilu moram da pohvalim ovo gledalo. Znači, da li je ona high-tech žena? Ugasiš svetlo i upaviš svetlo. Mala, aj napolje. Da li si uzbuđena da vidiš moj rad? Ajde, da čujem reakciju. Ali ovo su sad i izrasli. Nemoj da lažeš, stvarno. Moram da vam kažem svaka čast za ove mere bezbednosti. Primljena si ovdje. Primljena sam da radim. Vidite da imam i full opremu, tako da da. Stigla sam u Alunu posle 2 meseca. I danas neću izaći odavde. Šalim se. Ksenija je preuzbuđena. Yes, krećemo. I ljudi, stigla sam kući. Bila sam u Aluni. Vidjeli ste. Ili niste vidjeli? Mislim da nisam snimala za vlog rezultat. Moj jedan od omiljenih lakova, Wine Country. Stavila smo gel lak i uradila sam pedikir. Napokon. Nastija otišla sa Nikolom nešto da obavi da bih ja mogla da prokrijumčarim sve ovo u kuću. Ne znam šta sam pričala generalno za kuće. Mi smo njoj negde pokazali te fotke kako kuće izgleda i tako dalje davno. I ona je naravno pala u nesvest kad ga je videla. Međutim, to je bilo jako davno i prošlo je sada već 2-3 meseca od kada smo negde mi to spomenuli. Spomenuli smo to još par puta, ali ja mislim da ona misli da je to samo tako neka priča zamišljena, da to nije zapravo i da ga neće zapravo dobiti. I prosto još je mala. Tako da verujem da će se stvarno životno oduševiti. Ja sam se pomučila, majke mi, da pronađem ovaj jastuk za kuće najobičniji. Htela sam da imamo jednobojni, najklasičniji, ništa posebno. Međutim, to je nemoguće pronaći. Svi su se nekim kosturskim glavama, leptirićima, cvetićima i sl. I to onako, ne sad da je to lepo sa leptirićima i cvetićima, da me ne shvatite pogrešno, već je to neki ogroman print, materijali neki kao preistorijski, baš to onako ne deluje lepo. Jednobojni ne možete da pronađete. Ja sam 2 poručila online i sutradan su mi javili da nemaju to na lageru. Tako da sam sada pronašla ovaj i on mi se negde od svih koje sam videla do sad najviše dopao, zato što je mekan, ima ovaj mekan jastuk unutra, a spolje je negde pa neutralan, tako kažemo, na ove štraftice, ali su negde sivo-bež, ne znam kako to deluje na kameri, i da je negde odgovarajuća veličina za nju, kao što vidite, moja šaka, 55 cm čini mi se, da li piše ovde, ne piše, i evo, košta je 2400 dinara, uzela sam joj
ovu posudicu gde ću držati hranu, bila mi je slatka. Uzela sam pelene za trening u kući. Uzela sam ove neke grickalice, glodalice i slične stvari. Ovo su kapi koje se nakapaju na pelene da bi pas naučio da ide tamo. Kupila sam kesice za, jel, znamo šta, nuždu napolju, ali sam shvatila da nemam povodac, tako da i to ćemo rešiti. Kupila sam i ovaj My Princess podmetač, koji mi je bio prosto mnogo sladak, najobičniji, najklasičniji podmetač. Posudicu za hranu i vodu, nije bio komplet nigde, tako da sam uzela jednu ovu kao srebrnu sa šapicom i jednu tu kao princess fazan, slatka je skroz. Uzela sam ovaj portable za vodu, što mislim da je super stvar i može uvek da mi stoji u kolima. I isto tako sam uzela ovo za hranu, da na primer imam kad negde idemo, nije ni bitno. I kupila sam i par igračkica, uzela sam ovo na preporuku devojke iz prodavnice, kaže da vole ovo da grickaju. Uzela sam ovu Dudu, to mi je jako slatko, mislim da će se Nasti svideti, pa sam uzela. Uzela sam ovu, još jednu, i uzela sam jednu totalni hit. Ovako, ovo vam je krofna, koju kada pas jede, naravno ima ovaj grozni zvuk, međutim ispušta jagodu, ukus jagode, kada jel, oseti pljuvačku, tačnije da je mokro, onda valjda ispušta to. Tako da, totalni hit, bit će opremljena. U svakom slučaju, ovo bi bio neki dog hole, kako god, i sad idem to sve da posakrivam i da operem jastuk pre nego što dođem. Sa maskama. Krila sam se iza maske. Dobar dan. Jako sam uzbuđeni. Ćao svima. Izašli smo da sunčamo debela tela. Ali zašto smo onda unutra? Išli ćemo da se sunčamo ceo dan, smo rekli, bit ćemo u gradu. Tek je jutro. Tako je. Došli smo u novi lokal i sviđa nam se. Mi smo došli da ga testiramo. Prošli su prvi test, imaju punjače za telefon. Bravo. I rose lemonade. Da, to je to. Ok, moram da snimim sebe, iako nema masku, ali ja troje imaju. Osećamo se stvarno bezbedno, jer smo, da kažemo, sami u lokalu. Možda ima s druge strane ljudi, ja? Ima. A i znamo da smo svi bili u izolaciji. Tako. Od nas je bio u takvoj teškoj izolaciji da nema šanse. Nemamo koronu. Saznaćemo u kao naredni. Jel ovo? Jel ovo? Jel ovo? Ovo ti? Ima test. Koliko pa? 6.000 dinara će biti test. Jel ovo početak ili kraj vloga? To nije ovo sredini. A onda ću posao odčeskati nešto. Nisam dugo. Uglavnom, uživamo i to vam je to. Baš nam je lepo. Bitno da je nekad bilo lepo. I a sad je još lepo. Sad je još lepše. Biće još lepše. Da li čujete kako Goran uči Kokija engleski? Tačnije, izrazima iz The Handmaid's Tale. Handmaid's Tale. Znači, još imamo šta znači off Fred. Da, kapiram šta mu kao što si ti Nikolina. Tako je. Ti pripadaš Nikolina. Snimite najzgodnije posle karantina. Bebelići. Ja sam baš godin, imam 106 kila, hrabrosti ali se to ne vidi. Posle karantina obući belu majicu. Ena, možeš bar prvi put posle karantina kad dođemo kod tebe da nas služiš. Sad ću. A sad ove sandale moraš da objasniš zašto si ih kupila. Jel znaš zašto si ih kupila? Ne. Ja sam mislio da su te Bottega ove toliko stegle da si želela da kupiš u stvari sandale. Kapsula. Želela si u stvari da kupiš sandale koje ćeš da preobuješ, ali nisam shvatio. Jeste, bio si u pravo, sam htjela kupim ravne, a ne štikle. Mislim, ovo jeste štikla, ali je debela štikla, tako da deluju dosta udobno, mada eto, ništa nije udobno kad se nosi ceo dan. Očigledno. Tako da smo ušli u Aldo i ja sam videla ove sandale i odlučila sam da ih kupim zato što su bile na sniženju. Da. Znači, poniženje je bilo 20%. 20%. Svi pijete kafu. Da, ja pijem s mlekom, hvala. I aj. Produženo stopu. Boja je ludilo, zato što je ona Barbie roze boja, to mi se jako svidalo, tako da sam htjela odmah da vam ih pokažem. A ja zapratam da Nasti dođe kući jer je stigla haljenica rođendanska i jedva čekam da je zajedno otvorimo. Čekaj, moramo mašnu da... Mašnu, ajde.
Vidi je! Hoćemo da probamo odmah ovo? Da. Skidam te odmah, skidam te. Jao! Princezo! 3, 4, sad! Još. Wow! Ne tiče se, kluk! Sad. Oh, Bože, savršene. Vrtiš se u kru. Pazi. Kao anđeo. Ja sam tako mirno da sediš, da te slikam ovako. Da. Ajde, molim. Kao anđeo si, ljubavi. Predivna si. Jos. Jel me povučeš? 3, 4, sad. Jo, ajde opet. Povuci me. Ajaj, mene ovako debelog si povukla. Ajde opet. Ljudi, upoznajte Ginger. Nisam rekla da ću da se zovem Ginger. Vidiš da si slatka, ljudi. Jako sam mala. Sad sam, mislim, malo i porasla, imam 800 grama. Vidiš da se igra sa mnom. Pa svaki put kad sam došla me ljubila i igrale smo se. Pa daj, mazile. Pa ljudi. Jesi svesna da si pasena luna. Kako si me dobra. Da vidiš da se ljubi. Pa ćao. Ljudi, vi ne razumete kolišne njena glava. S čim da joj oporedimo? Pogledajte žvake, recimo. Manje je od žvaka. Pa. Ne trebam reći. Ljudi, da li vi razmišljate kad nju nastavite? Strašno. Jako si slatka, bože. A kako se igra, nije ona. Vidiš da je dobro. Naravno, je naravno ni mirna s nama. Ni pa ludi. Stigla je čovete, pa da. Eto, idemo da vodimo kući. Nastja spava. Pa ti si poluna. Nastja spava i ujutru će da je vidi. I eto, ja ću da spavam noća s njom. Strašno. Sad ćemo sve da je namestimo kući. Evo, krićem. Vidio, jedem i kozmo. Pa te si mrvo. Te si. Tući. Hoći. Čekaj da njuši. Evo, napravili smo joj ovdje ogradicu. I postavila sam joj jastuk, pelenu, sve. Sviđaš je, sviđaš što mrda repu. Dođi, vidi. Bože, ljudi, da li vi vidite koliko je nam mala? Ja ne mogu, ovo je strašno. Ali voli da jede moju kosu. Normalno. Vidi, hvata moju kosu. Vidi. Strašno. Te si ljubavi. Te si. Dobra si bila. Jel žmuriš? Jel žmuriš, ljubavi? Otvori oke. Kako se ona zove? Kako? A moraš glasnije. Kako? Kako se zove ona? Kako? Lipa ti je. Srećan rođendan, ljubavi! I koki godin? Potišli su svoje kući. Gdje si, ljubo mala? Vidi je neki. Evo, gotova si. Što zveba? Hoćeš i reći kako se zove? Džinđerka. Kako? Džinđerka. Džinđerka lepotića. Džinđer piškila na pelenu. Da. Bila je pametna odma. Ona je moja pametnica. Zdravo, mama, pametnica moja. Ovdje povući. Ne, bez Ginger ne može. Ćao, Kiki, Ćao. Naš prvi gost. Polako.
A dođi da vidiš šta ima. Hajde. Pogreš da sam dobila. A sad ćeš da vidiš. Ja. Ćao, bako! My God! Kako je lepo! Ćao! Šta se desilo? Filip išao da kupi svećicu. Ja, svećicu nije Marija donela. Jao, kako je lepo. Ja to pravim. Shvatila? Da li su ovo najveći baloni ikada? Ja, i mama je dobila pokoju! Ajde, da ne budiš ljubomora. Ćao ljudi, znači nisam se javila od kad sam, čini mi se, snimila kako Nastija dobija svoj rođendanski poklon, a to je bila Ginger. Toliko je srećna, na sekund se nisu odvojile i naravno ne spava ceo dan, tako da zamišljate kako mi je danas, ali presrećna sam što smo uspeli toliko da obradujemo i što smo sada na neki način i upotpunili našu porodicu i sa kućetom koja naravno živi sa nama. Ove godine rođendan slavimo u najužem krugu ljudi. To mi je jako žao jer je krenula u vrtić, ja sam se tako nadala da ćemo ona imati brdo dece na rođendan ove godine. Međutim, tu su nam sada samo kumovi, bukvalno najbliži prijatelji. Stižem! Tako da, rođendan je fenomenalan, pokazat ću vam šta mi je napravilo dekoracije Factory Dekor, koja nam radi svake godine dekoraciju. Jako sve lepo izgleda, sve je u LOL temi kao što je želala, tako da bit će mi drago da podelim sa vama nekim od momenta, eto, i sa rođendanom. Moja haljina je Kristina Jezdić, ona mi je napravila, predivna je, nas ima istu, verovali ili ne, pokušat ćemo to da vam ufotkamo ukoliko bude moguće. 29 stepeni kao da je jul mesec, tako će vjerojatno biti malo teže to proslačenje, ali evo, sada ću da vam pokažem delić atmosfere. Kaže, kod koga je dobila početku po njene mame? Ti to nikad ne bi uradila. Ona kad bi piškila, ti bi se izbrala. Ovo se čula, ali se nisi videla. Ona, ti to nikad, mama, ne bi uradila. Jelka je spasila Džinđarku, mora da uđe u zapisnik. Kumi je loša majka, bad mother od danas. I srećna nam bila. Živela! Bravo! Svi najbolje drugarice, kažem. To je dobra. Da. Kako se zove tvoja kuca? Ginger. Ginger? Ili voliš najviše? Da, pokaš da radi. A ti to je najljepši poklon za rođendan. Da. Šita, pogledaj. Polako. Ljudi, danas je dan posle rođendana, s tim i ovaj face, tako da stvarno ne moram se izbliza snimam. Jako interesantna stvar je da je Nastija od kad je ustala, samo došla kod Ginger i apsolutno nije pitala ni za jedan poklon da otvori. Prošle godine, sećate se, svi su se smeli, čak me kuma nakrpila što njen poklon nisam dala skoro do nove godine da otvori, jer sam smatrala da ima previše igračaka i da je stvarno to ne treba. Ja sam i dalje tog stava da im ne treba dati svaki poklon da otvore, pogotovo za rođendan jer dobiju više poklona. Sada je bilo 10 ljudi, tako da je dobila 10 poklona i Ginger, ali Ginger je glavna. Tako da, kao što vidite, kese stoje, ona ne pipa. Ajmo, idemo u dnevnu sobu, može? Ne mogu, želimo se gledati. A vi da se gledate zajedno, okej. Okay. Jako je dobro, jesi ti nižna prema njoj? Ona je tvoje zlato, kako si rekla, ona je moja dušica. Nisu ti velike? Ne.
Ma da, uopšte ti nisu velike. Ne, Ginger, pa šta radiš? Čovječe, ti imaš stikle. Ja nemam reči. Je li kuma Sandra pošizela da ti je kupila štiklice? Dobra je, Alessandra. Dobra je. A ljudi, prošla je rođendanska euforija napokon. Sad imamo euforiju sa Ginger, tako da spavaju i one i Nastja. I posle idemo na rođendanku Duroša Tatjaninog. Idemo do njih u stan, da im čestamo, da im pošaljemo, donesemo poklon. A meni je stiglo 1, 2, 3, 4, 5 paketa koja hoću da otvorim sa vama. Nemam više onih običnih rukavica, tako da ove za sudove će poslužiti. Sve kutije uvek isprskam asepsolom. Međutim, ono što sam shvatila da nisam radila, nisam brisala proizvode iznutra. Mislim, da li sad ima potrebe za tim, ne bih uopšte širim neku paniku, ni ništa. Ja stvarno više nisam u nekoj stravičnoj panici. Ponašam se što je normalnije moguće, ali opet naravno volim da vodim računa o nekim stvarima, koliko je to do mene, jel? Tako da, prvo ćemo da otvorimo paket iz DM-a. Uj, ogromno, šta je ovo? Jako lepa kutija. Šta je ovo? Samo ću za svaki slučaj. Jo. Da čujem. Nestrpljivi smo da baš ti budeš jedna od prvih koja će probati nove proizvode koji se ekskluzivno mogu naći u našim drogerijama. Pažljivi smo ih birali za tebe. Da, vidite. Ok, vidimo ovdje neke proizvode koje već imam. Tako da ćemo da... Joj, izvinjam se, čemu mislim da nas te plače. E, ova marmica. Pričala sam vam već o ovom peelingu u tuferima od brenda Neogen. Imam sa zelenim čajem, sad sam dobila sa limunom, što je top, zato što kada sam imala onih milion malih uzoraka, najviše su mi se dopali limun i vino, tako da sam baš srećna što imam limun. Znate da volim sve što je citrus. Svi Neogen proizvodi su tokom maja meseca sniženi u DM-u, mislim da čak nekde oko 30%, proverite, stvarno nisam 100% sigurna. Dobila sam još jednu stvar od Neogena. Sad ćemo i nju da prebrišemo. Šta je ovo? A Clear Aid Intensive Blemish Care Pink Eraser. Ovo me jako zanima, zato što mi se uporno, ali uporno pojavljuju neke akne i problemi po licu, tako da ovo ću već večeras da isprobam. Još jedna stvar koju imam, ali koja mi uvek treba, jeste pena za umivanje, također od Neogena. Ova je sa brusnicom i fantastična stvar mi je to što uvek imate komadiće prosto glavnog sastojka u njemu i Neogen svi proizvodi su od 99% prirodnih sastojaka, što je fantastično. L'Adore Keratin LPP šampon. Ovo je šampon za kosu, po čemu je on specifičan. Je korejski proizvod i naravno da ću ga isprobati. Dobila sam Cleave Revitalizing CIP Mask. Ovo je neka... Dobila sam također neku korejsku masku za lice. Brand je Cleave. Nisam sigurna da sam ikad probala nešto od njih. Izgleda ovako. Ovo imam. Ovo imam. Ovo je super. U pitanju je krema za ruke. Brenda Nakomi. Također prirodni proizvodi. Tako da ću vrlo verovatno neke stvarčice sačuvati i za giveaway. E, ovo je odlična stvar koju koristim, samo je ovaj sada od papaja, također na komi buter za telo. Jako, jako mi se dopadaju njihovi buteri. Probajte ih obavezno, mislim da su oni baš na povoljnoj strani. Još jedna stvar od Neogena, bio bi serum sa tartufima. Ovo sam videla u DM-u i pitala sam da li je neko probao i sad sam dobila baš to. Tako da očigledno me baš fino prate dragi ljudi iz DM-a, tako da puno vam hvala i jedva čekam da probam ovo, me baš zanima kako je. I posljedna stvar je također od Neogena i to je sprej. Serum u spreju. Ovo je jako zanimljivo i ovo nisam nikada probala u životu, tako da ćemo baš da vidimo kako to deluje. Obožavam inače kada ima ovako na korejskom nešto, a vi nemate pojma o čemu se radi. Tako da morat ćemo sve to da izgooglamo. Stigao mi je također paket iz Zare. Majčica.
Jao, Mini, ovo će da se oduše. Ovo je inače komplet Mini Mouse od napred i od nazad. I uz to da imate šorcić. Jako, jako, jako slatko. I on je baš pink, vidim da se ne vidi dobro baš na kameri. Preslatka majčica. Još jedan šorc, jer prošle godine apsolutno nisam mogla da pronađem nigde pamučne, obične šorceve za Nastiju i to me jako nerviralo i sad čim sam ih videla na sajtu, odmah sam ih kupila. I ove preslatke helankice, ove su premedene, premedene sa srcem. Divne su. Znači, ovo se ide na pranje, mene veličine znam da su. Ok, tako da, je to to. Onda sam dobila jedan poklon, takođe, od jednog domaćeg brenda, takođe je za kostu. Takođe je za kosu, tamo dobila jedan šampon, sad kao sve za kosu. Uglavnom, Instant Natural Volume Hair Serum Mist. Znači, sprej za kosu sa aloe verom pruža instant volumen vašoj kosi. Brand se zove Laffy Natural, nadam se da se izgovara Laffy, da nije nešto pogrešno u mom izgovoru. A druga stvar jeste, aha, pirinčani protein za vašu kosu sa arganovim uljem. 7 u 1, znači da ovo radi svašta nešto. Toliko se sada vrteti vidi sa nečim pirinčanim, jel? To mi je Kristina mozak isprala tokom korone, tokom izolacije, da pravi sama svoju pirinčanu vodu, da time ispira kostu i tako dalje. Baš me, iskreno da budem i udavila sa tim, tako da me baš interesuje. Šta to radi, probat ću svakako. Paketić iz Aleksandra. Milion, ali ima ih bar 15 maskica za lice, tako da hvala vam puno, ja ovo uvek volim da koristim i da imam u milion oblika. Dermal Shop je jedan brand, nisam čula nikad za njih. Sljedeći, Honey Skin Barrier Superfood Solution, zanimljivo, jako su slatka pakovanja, pa gledajte ovo mint, pa kao borovnice, pa brokoli, opa! Ispade mi od ovih rukavica, nema se avokado, nema čega, nema ice cream mask. I poslednje, nešto što mi je danas stiglo kao zakasnili nasin rođendanski poklon, od mojih dragih saradnika u Jasonu. Da li verujete? Danas je dobila ne jedne, nego troje Ray-Ban naočara. Ja to moram da vam pokažem, pošto je to preslatko. Dobila je klasične avijatorke prvo. Mislim, ludilo života, jako je dobro stoji, mnogo je smiješno kada ih stavi, ona inače obožava da kao šita sa naočarima, po kući naravno, vidjet ćemo da li će hteti ovo leto da stvarno ih koristi. Ove sa pink drškom, koje su mi preslatke, a napred su ljubičaste. I još jedne kao totalni cool look, plave, sad ćete da ih vidite. Evo ih. Mislim, ludilo stvarno, tako da moram i ovim putem da im se zahvalim jer sam se oduševila. Tako da, to bi bilo to od paketića. Posle idemo, znači, kod Uroša na rođendan. Možda vam i tamo nešto snimim, bar koji kada, pa da time završimo ovaj vlog, poimenujem ukoliko traje. Uglavnom, mnogo smo srećni sa Ginger, jako nam je drago što je došla u našu porodicu i uživamo sa njom, mnogo je slatka, ona i nas je se jako vole. Tako da snimit ću vam sigurno i jedan dan sa nama od ujutru do uveče, jer to najviše tražite, a sada je stvarno posebno slatko i zanimljivo, zato što je Ginger bukvalno kuća koja je ovolišna i stane vam u šaku, tako da bih voljela da mi ostane ta uspomena. Nadam se da ću to da uspem da snimim možda čak i ovog vikenda. Da li sam ovde žuta, zato što su mi žute sjelice, ja? Tako da, to bi bilo to za ovo javljanje, pa se vidimo.